7. Kratkoročni ciljevi treba da vam budu i ovog tipa. Odmah izbacite beli hleb, slatko i recite sebi počastit ću sebe 7. dan, ali 6 dana ću sebi dokazati da mogu da izdržim. Moj savjet je, ako sklapate jelovnik, ne mešajte ugljene hidrate sa mastima, jer jedinjenjem ugljenih hidrata i masti dolazi do povećanja triglicerida u krvi i automatski se gojimo. Ili nam se obustavlja proces skidanja masnog tkiva. Morate imati 5 obroka, znači manje, a češće. Nikako 1 obrok ili 2, jer telo u strahu da više neće imati, taloži to sve u masno tkivo, odnosno rezerve. Zato neko kaže da mu se lepi čaša vode. Trenirajte dosledno, jako. Ako želite maksimalan rezultat, onda trenirajte jako. Ali za početak kratko do 30 minuta. I ponašajte se u skladu sa ciljem.